A svijet. Neće kišu, dano. Trzeba nam da. Sigurno smo zajedno. Trebao sam jedno. Nisam znao da ćemo Stvarno da ovo. Kako se nam... Pa nema golmana. O, pojedno. Pa jebi ga, stojiš na golu, hajde ti daj gol. Može drugačije. Bravo. Ne udiš ti tu. Jas! Usvoj. Otvara. Otvara malo. Hajde Sanja. Pa jebi ga, vratio sam djelo, ja sam...